Mirce, reci mi koji si razred, ko je tvoj profesor matematike i uopšte da bi kažeš odakle ta ljubav prema matematici. Ja sam sada sedmi razred, završila sam šesti razred i moj nastavnik matematike je Goran Antonijević. Moja ljubav prema matematici je od početka uopšte škole kada sam krenula u prvi razred, od uvek sam volela matematiku i uvek sam se time bavila, volela sam da vežbam i da se bavim matematičkim zadacima. Reci mi, ovo takmičenje što je bilo sada krajem avgusta, to je republičko takmičenje za matematike, šta je prethodilo njemu, koja sve takmičenja, i nisam htjela da pitam nastavnika da li su ta zadaci bili teški, njemu sigurno nisu, ali evo ti mi reci, kakvi su bili zadaci? Zadaci su bili teški, ali smo vežbali sa nastavnikom dosta i lepo smo se snašli. Pre toga smo imali okružno takmičenje na kojem smo ostvarili veliki uspeh i plasirali se na republičko takmičenje. Pre toga smo imali opštinsko takmičenje iz matematike i školsko takmičenje. Takođe, na početku godine smo imali internet i matematičku olimpijadu gde smo takođe ostvarili dobre uspehe i imali smo takmičenje Misliša. To je veliki uspeh i ja sam jako zadovoljna i zaista je podsticaj da nastavim da se bavim matematikom i da nastavim da gajim ljubav prema tom predmetu.